Mi spaccerei. Papuccinja za pola sata. Ustaj. Hoćeš kafu malo? Ne, ću još 15:10. Ne, počinju 15:12, sad Miloš kaže. Pazi vruće. Pazi vruće. Mića promenio baterije. Što se štrakalo, osjećam od ove izolacije. Ozbiljno? Prljavo je ovde. Ja sam se dobro našminkala. Vidi. Mrzim prekidne spavate, ali dobro, ajde. Šta? Mrzim prekidne spavate, ali dobro, ajde. Što si u prekidima spava? A što? Ko je te budio? Martin i Miću. Slušaj, nije jedan pačić. Ne, neće prije mani spočiti. Hoće. Kako što mi kaže? Tu 15:12 počinje. Miki! U koliko počinje ova? Hvala. 3 može jedno pitanje. Ne znam koliko ti je pametno sad da me pitaš bilo što je teško. Pa teško je. Bolje mi za nemoj sad. Dok se malo... Jel, znaš šta hoću da te pitam? Ne znam. Jer je da li je što baš... Lako. Pitaj ko me kupio. Neću. Pa šta od mojih para je sve kupljeno? Kako je vezo? Prestam pričati o parama. O financijama? Moram ozbiljno da porazgovaram s tobom. Pozdrav rošetku emisije. Dobro. I šta mi kažeš? Stojiš li iza toga?
I to je to. Ovo fizič. Bukvalno za 5 minuta ustajem, uzmem stvar i ispod duša, dođem se i meni treba 10 minuta. I dolazim u misiju. Dobro, da te čekam ja ovde dok ne počne. On ne može ničega što ne čeka. On to ovo napravljeno je jako je hladno. Zoga, ovi ljudi su katastrofa. Pa mora se malo više s ljudima provoditi vremena i družiti s vec. S kim? Ovdje nema ljudi za sprednju. Mislim, ima koga hoćeš za sprednju, ali znaš ko je za sprednju dobra, ne? Što ga Miki podivava, znaš? Onaj pravi. Ma, ima je koga hoćeš, vjeruj me. Nikad i više nije bilo. Jesi ga pospavka? Pa jesam. Jesam se. Znači, ti si sigurno da je jutro zbila reporterka? 100%. Za me? Da. Za tebe. I probudila te. Ozbiljno? Da. Alkos, nema perspektivu.